Zahvaljujem, poštovani predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici. Naša poslanička grupa je podnela 31 amandman na predloženi zakon i ovaj zakon bi možda i imao smisla da su neke predradnje u smislu reforme obrazovanja u prethodnih 6 godina urađene u Republici Srbiji. Dakle, ovaj zakon tačno je da predstavlja usaglašavanje sa evropskim standardima i sa evropskim regulativama. Međutim, mi u ovom slučaju kad govorimo o obrazovanju želimo da postavimo krov na kući, a da nismo napravili ni zidove. Želim reći da mi nismo za poslednjih 6 godina uspeli da naš sistem u Republici Srbiji obrazovni stavimo na zdrave noge. Dakle, nismo napravili sistem koji će na neki način moći da oceni vrednost i vjerodostojnost svih onih diploma koje se stiču u Srbiji. Imali smo priliku da vidimo u prethodnim godinama kako to izgleda sa brojnim kupljenim i plagiranim diplomama koje imaju istu vrednost i isti značaj u našem obrazovnom sistemu i u našoj republici kao i oni ljudi koji su stekli prava zvanja i znanja na relevantnim ustanovama. Dakle, svi su u istom košu i bez obzira da li je neko stekao obrazovanje na nekom privatnom fakultetu ili je kupio diplomu, plagirao doktorat, šta god je uradio, on ima apsolutno istu težinu kao i neko ko je morao poprilično da se namuči za to. To je nešto što je problem da i ovaj zakon koji je sada predložen ne može dati rezultate. Dakle, nije dovoljno samo usaglasiti sa evropskim regulativama naše postojeće zakonodavstvo, već je potrebno nešto uraditi. Apsolutno se ništa nije uradilo u prethodnih 6 godina iz oblasti obrazovnog sistema. Ja ću vas podsjetiti da deca koja su se rodila kad ste vi došli na vlast danas imaju 6 godina, sledeće godine polaze u školu i krenut će ponovo po jednom obrazovnom sistemu koji neće moći njima da garantuje svetlu budućnost. Ovde u ovom zakonu ono što je posebno problematično, uvodite i Agenciju za kvalifikacije, iako je jedno od obećanja bilo još 2012. godine da će se smanjiti broj agencija, da će se smanjiti broj radnih tela koje se plaćaju sredstvima budžeta. Dakle, ne da niste smanjili, vi još povećavate broj agencija i broj radnih tela i ovo će biti dodatni trošak za Republiku Srbiju i za neko ko će još moći da biće zapravo dobro za one koji će u ovoj agenciji raditi i koji će primati nekakvu nadoknadu, pritom bez ikakvih kriterijuma ko će to moći da radi, kolika će mu biti plata, koliko će biti zaposlenih, to u ovom zakonu ovde se ne vidi. Takođe, što se tiče i Saveta za nacionalni okvir kvalifikacija Republike Srbije, tu nema nikakvih kriterijuma za izbor članova, a i te kako je taj savet važan, jer on predlaže standarde kvalifikacija za sve nivoje nacionalnog okvira kvalifikacije Republike Srbije. I naravno, ovaj zakon, kada bi se o njemu ozbiljno raspravljalo, mogao bi da ima smisla, ali vi želite da nastavite sa praksom koju smo imali u prethodnih nekoliko meseci, odnosno u prethodne 2 sednice, i dalje se nastavlja praksa da se izbegava ozbiljna diskusija po zakonskim predlozima. Danas je Srpska napredna stranka po ovom zakonu podnela preko 380 amandmana. Dakle, poslanici vlasti podnose amandmane na zakon koji predlaže vlada. To se nikada nije dešavalo sve do onog trenutka kada ste prošle godine izbegli raspravu o budžetu na isti način. Na prošloj sednici isto tako i sada želite da sa 380 amandmana koje podnosite vašoj vladi obesmislite raspravu i rad u ovom parlamentu. Dakle, ovo su važni zakoni, radi se o obrazovanju, radi se o budućnosti naše dece, nemojte da srozavate ugled ove institucije, nemojte građanima koji su vam dali poverenje da sedite u ovim klupama, da zastupate interese njihove, da im se na ovaj način rugate. Nemojte ovu praksu da nastavljate. Ja ću predložiti kolegama da ukoliko se nastavi ova praksa sa besmislenim amandmanima gde se vi ovde takmičite ko će se više dodvoriti vašem stranačkom rukovodstvu, gde organizujete takmičenje za čitalačku značku, ako se to nastavi... Kolega Aleksiću, možete malo o svom amandmanu. ...u ovakvim raspravama. Predložit ću da uopšte opozicija i ne učestvuje
u radu, jer to bi vama vjerojatno najviše odgovaralo, da mi napustimo salu, a onda vi između sebe čitajte jedni drugima sastave koje ste dobili. Izričem vam opomenu, kolega Aleksiću. Govorite kako ste pametni. Izričem vam opomenu. Vređate dostojanstvo svojih kolega tako što njihove diskusije nazivate čitanjem literalnih radova. Želite još da vam pojasnim? Ja ću, gospodine Arsiću, vas danas podsjetiti kada budemo čuli neki od tih radova, ako ne... Ako... Izričem vam drugu opomenu. Morate da izričete kako god hoćete. Opet ste ih nazvali njihove diskusije literalnim radovima. Šta je osnov opomene? Rekao sam, ponovo ste povredili dostojanstvo svojih kolega poslanika. Na koji način? Rekli ste da će... Kako je to uvreda? Kako je to uvreda ako sam ja rekao da je neko napisao literalni rad? To je uvreda. Oduzimam vam reč, kolega Aleksić.